Карту. Ima, što nam treba? Evo nas u Mladenovcu, ovde Vesić peče vola. Policija nas je zaustavila, samo da imamo, kažu da remetimo javni red i mir, samo ne znam što ga remetimo i kako su to utvrdili. Pošto poštujemo apsolutno sve propise, e sad, da li se to nekome iz režima sviđa ili se ne sviđa, to ćemo da vidimo, ali ćemo to da vidimo u direktnom prenosu. Jeste i vi iz policije ili... Šta kažete? Kako nije, ovde ste nas zaustavili, gde god vi zaustavite je bezbedno. E, čak i linija isprekidana i tako dalje. To nije problem. Zbog čega lične karte? Šta kažete? Imam, ali mi recite ko ste vi. Vi ste dužni da se identifikujete ako ste policajac, da kažete, da vidimo koji je broj značke, znači to imamo pravo da znamo. I dužni ste po zakonu da mi kažete koji je razlog zbog koga mi tražite ličnu kartu. Šta kažete? A naravno da je, ali s kog razloga? Želite da utvrdite identitet, jesu mi napravili neki prekršaj, jel postoji neki problem, jel izvršeno neko krivično delo, na koji način? Kako se spustate glasnu muziku? Kako je glasno? Vidite kako je lepa muzika. Kako ste vi utvrdili, ili imate vi uređaj neki kojim ste utvrdili jačinu muzike, to je pitanje. Vi ne možete da utvrdite ako nemate odgovarajući uređaj. Znači, ako je muzika glasna, vi to morate nekako da utvrdite. Kako ste to utvrdili? Jel imate neki uređaj? Jel možete da mi kažete na osnovu čega ste utvrdili da je glasna muzika? A vi radite, ali ja imam... Jesmo mi slobodni onda da idemo? Niste slobodni dok ne proverimo. Pa jesmo privedeni? Dok ne izvršimo proveru, niste slobodni. A kakvu proveru vršite? Jel možemo znamo kakva je provera u pitanju? Pošto su mi uvaženi građani ove države. Pa što zovete, koga zovete, valjda znate svoj posao i šta vam je dužnost. Kako vas ometam, pa vi ste mene zaustavili. Jel ja mogu da idem? Jel mogu ja da idem? Ajde namesti ovo samo, Branko. A zašto ne možemo? Znači, jesmo privedeni, jesmo šta smo? Nikola nije priveo, vi slobodno se krećete. Pa možemo da idemo kući onda? Proverimo da li tudi budi tepno. A znam, ali recite šta utvrđujete, ja ću vam rado pomoći. Vi možete da vam pomogite ako ne date lično kartu. Ej, šta radite? Pa iščupali ste zvučnik onda. Jesmo zarobljeni, uhapšeni, privedeni, šta kažete? A recite mi, je li kancelarija uhapšena? Jel to po Vesićevom nalogu, recite mi? Pošto vidim da zovete nekoga telefonom pa pitate šta da radite.
Ja mislim da policajci znaju šta im je dužnost i da treba sami da sprovode zakon. Ne znam što vi zovete nekog da pitate šta da radite. Jel možete da odgovorite? A šta? Čekajte. Da vas pitam, jeste primetili ovo remećenje javnog reda i mira? Jel čujete kakvu ovo buku pravi? Jel možete vi ovo da zaustavite, pošto je ovo mnogo, mnogo bučnije od naše muzike, izvinite? A? Gospodine! Gospodine! Mogu da prijavim remećenje javnog reda i mira? Pa je u redu. A nema veze. Izvinite, gospodine! Gospodine! Policija! U pomoć! Policija! Policija! Ljudi, pobeže policija! Ne mogu da ih stignem! Policija! U pomoć! Policija! Policija! U pomoć! Policija! Policija, gospodine! Nema pobeže policija, ljudi, ne možemo da ih zustavimo. I vidite kakav je veličanstven doček priređen za Vesićevu pokretnu kancelariju, ovu alternativnu ekološku. I to znači da ćemo morati narednih dana da obilazimo Beograd i da rešavamo probleme. Gledaj ovo.
E sad pogledajte ljudi, ovo je vatromet, vidjeli ste koliko je trajao i to je organizovala Srpska napredna stranka u Mladenovcu, pečenje vola i početak prikupljanja potpisa. Pogledajte kako izgleda centar grada i koliko je ostataka od ovoga vatrometa palo. Ja ne znam ko je dao dozvolu da se iznad ovolikog broja ljudi u najužem centru grada ispaljuje vatromet, a vidjeli ste da nas zaustavljaju, jer kažu kako mi ometamo, Bože moj, javni red i mir, pa i mi smetamo, ali pobeđa na kraju policija. Nisu uspjeli ni da nas legitimišu. Dakle, ovo je krajnja bahatost, vidi se da bez obzira na sve tu je mnogo manji broj ljudi nego što su očekivali i jasno je da nema više ni tog vola, ni tog vina, ni te rakije zbog koje narod može dalje glasati za Srpsku naprednu stranku. Pogledajte ovo, dakle sve je prekriveno, potpuno prekriveno sa ostacima od vatrometa. Mi nastavljamo našu malu šetnju, vraćamo se u našu kancelariju i teramo dalje. Ovo je naša poruka.